I gde se rođu, kakve vola danas, a dobrodošli u novi video. Znači danas radim nešto što je moguće samo u ovakvoj situaciji zbog karantina. Trenutno su u toku ti online časovi i našao sam taj program na kom se uglavnom ti časovi održavaju. Stavio sam story na Instagramu da mi šaljete vaše ID-eve i pasvorde samih časova, tako da sad ćemo da vidimo kako će da prođe, da li će uspjeti da banem na neki čas. Tako da sad ćemo da uđemo na čas i da vidimo da li će neko da me provali. Uglavnom kad sam pokušavao, izbacivali su me, tako da verovatno će i sad to da se desi, ali barem ću malo da se posprdam dok me ne izbacam na nekih 30 sekundi. A i neću dugo da ostavim da ne bi prekidao čas previše jer ne želim da budem baš toliko bezobrazan. Tako da, da, idemo. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Koja to je popušnjeni? Jas, dobar dan. Ja sam. Pa je to jasno, ne objedan. Da, to znači da se isključiš. WTF? Šta, da se isključim? Što? Da, da se isključiš, ne da ugasiš. Ima razloga. Vječo, da se... Ne mogu da vjerujem te ona da mi izbacila, dobro, jebat. Ne, završila je, u stvari ona nije izbacila, nego je završila cijel sastanak zato što nije znala kako da mi kikne. What the fuck? Okej, ajmo dalje. I sada izaberemo ovu. Izvinite. Zemao se. Gasi kameru. Nastavnici, imam samo da kažem nešto, Mihajlo Milić, znači svaki dan u školi je skakao na mene i fizički me napadao. Mihajlo, misliš da će ovo buras sranje od korone da te spasi? Tebra, kad se završi, znači dolazim u školu, brate, da te izrešam. Ovo je čogar. Gdje si čogar? Ja sam nedovoljan, već vidim na ovom grafikonu, znači već mi jasno sve. Nasić je ušao nam je dečko koji uopšte nije išao u srednju školu. Ha! 10 godina u školi! O, dobro, to neko mu je od vas dao link. Nije mogo sam ući. Ko je dao link? Ko je dao link? Ovo čudo, ja sam išao u Lazu Kostić. Ko je dao link, momci? Ko je dao link? Hikujte ga. Nemojte, molim vas. Ne! Zašto me hikuju stalno? Te bra, šalio sam se. Ovo je odeljenska zajednica čas. Htjela bih da započnem ja prvi. Dobar dan. Dobar dan. Ovo je nasi. Dobro, hajde sad prigad. Aha, tu je Arijana Kozlica, profesorka, ja se izvinjavam, nastavnice. Samo sam došao da kažem da je Rejhana Omeradžić i Armin Bajrić da su ušli u uži krug za predsjednika odeljenja. A u šta je ovo, Teora? Ne mogu, brat. Znači, svi me izbacaju, buraz. Samo kikove dobijam. A dobro, nisam ni očekivao da bude drugačije, iskreno. Pitanjice, meni je Filip rekao da je vama ono ostavio za domaći da probate da napravite onu tablicu množenja u PHP-u. Jeste uspjeli i da li treba to sada da uradimo ovdje na času ako ste imali problema? Pa možete. Bolje na času, ali da. Ko je pop u šimi? Dobar dan, ja sam. Dobro. Mogu te zamolim da promeniš ime, da te ne bih izbacio u času? Paži samo sekund. Al, pop u šimi mi je pravo ime, inače, ovo je lažno ime, ali nema veze. A, to je iz lične karte. Da. Evo. Ne znam ja ko si ti, brate. Baš i ne vidim ti. Sačekaj, mama, imam čas, sad ću dođem. Zašto me smaraš opet? Izvinite. Pa da, što radiš, to opet. Okej, ja se mutujem ako treba, samo da nastavim. Čekaj, mama, what the fuck? Pogledajte šta imamo ovdje. Puši se ako me razumete. Lagano. Neki koli, ne mogu. Tebra, ne mogu da veruješ. Što je Lado Rik rekao? Ko je pop u šiji? Ajmo dalje.
radimo si metralu, stranicu... Samo čekaj, samo sekund, meni nije jasan ovaj deo. Jeste tu, profesore? Tu je, koji je dio, Antrap? Znači, kvadrat nad hipotenuzom pravouglog trougla jednak je zbiru kvadrata na dobe katete, jel' tako? Aj, možemo li to poslije, molim se. Baš sad pozdrav ću bujit matka. Važi. Aj, znači, da ne gubimo vrijeme sad. Znači, postavljamo... Zaboravio sam sve, ja sam sad ću naći. Ne, ne, izbacili me, ne verujem. Dobro, idemo dalje. Sad ugrstite prvi koji vam odgovara od drugog, jel prvi ili drugi? Drugi, dobro? Ja mislim da drugi. Jeste li kontali? Da. Aha. Ugrstite li vježbu iz ovoga, pa ćemo... Ko se to javlja? Hamza Jelovac je bio. Da. Hamzo, nemoj da prekidaš, brat. Što prekidaš? Vidi čudi! Može tiše malo, može tiše, pokušamo da naučimo nešto ovdje, a vi uništa dežos. Au, izbacili mi opet, evo, ne mogu da verujem, svi me izbacuju. Zašto niko neće me pustiti da naučim nešto, ne razumem. Ne razumem, brat. Nema veze, idemo dalje. Marko, sad treba da je ušao. Dobar dan. Marko, se čujemo? Čujemo se, dobar dan. Dobar dan, Marko. E, imaš kameru, Marko? Imam, upaljena je. Evo, radi tramo. Ne vidim te. Učao, dobro. Ne radi. Samo sekund, zove me Girica, ne zove. Alo? Ej, mala, sam ti rekao da smo raskinuli, nemoj da me zoveš 30 puta. Nema, našao sam drugu Giricu, nemoj me smaraš. A nije čoda vrana, razumiješ? E, učim sad, na času sam nekom, razumiješ, neću idem opet 10 godina u školu, nemoj me smaraš, okej? Ajde, čao. Izvinite, profesor. Marušić, jel tu? E, može neko da kikuje samo Nikolu Marušića, ono, dečko ima internet najgori na svetu, ako može, molim vas neko da ga izbaci sa razgovora, hvala. Pa ne može nikog izvlasiti, jer je su hladnje dok ima to. Pogledajte sad ovo, profesore. Pa! Pa! Evo ovdje i, kao što vidite, ovaj... Čitka. Ne, ne, to nije ni za malu deku. Au! Dobro. Ako nema pitanja, ja vas pozdravljam do sljedećeg petka. U isto vreme. Doviđenja. Uživajte od Marije. Prijatno. Teora, ovo je prvi meeting sa kojom mi nisu kikovali, ja ne mogu da verujem. Ok, idemo dalje. Ja mislim da imam koronu. Nemoj, mami. Ne mogu. Znači, ako ne bi je jasno, je masa je jednako na robo B. Pa... A, ja imam jedno pitanje, kako se zove ovaj predmet? O? Kako se zove ovaj predmet? A koji se uključio? Zdravo, ja sam Marko. Marko, koji si ti Marko? Marko Ivanović. Da, ja samo ću reći ovo, da sam ja imao profesore kao što ste vi u srednjoj školi, ne bi išao 10 godina u srednjoj školi. Zašto? Ajmo, aplauz, jedan. Zašto? A znate ono, 10 godina u školi, hejtere boli. Jaja. Ko si ti što se uključuješ? Marko Ivanović, rekao sam. Deco, što pravite? A došao sam zato što sam, malo sam zakasnio. Ali tu sam. Okej, idem. Izvinite. Ne znam da mi kikuje. Ne znam da mi kikuje, profesorka, glupo je te, ali ti ćeš mi, ano, neću li ih... Neće toliko baš da ih smaram, ono, do kuće, ono, moram da ih kucim, ono. To bi bilo to za video, nemojte zvolite, bacite like, da subscribe-ujete. Ako dođe ovaj video do 100.000 lajkova, radim drugi deo, tako da obavezno bacite like. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada, pozdrav.
I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I...